Arsenal Fest ove godine se dešava 24. 5. i 6. juna i super je da se uopšte dešava kao prvi festival koji će biti open air, ja mislim ne samo u Srbiji, već na svim XU prostorima, a možda i šire. Ono što je zanimljivo da smo uspeli ove godine da dovedemo dve svetske zvezde, to je Yngwie Malmsteen koji dolazi direktno iz Amerike na samo jedan koncert u Evropi, to je baš Kragujevac, što nije uopšte tipično za bendove koji su uglavnom otkazivali svoje, to jest pomerali ih za 2022. svoje turneje, ali mi je tako zbog pandemije bilo najbolje za njih. On dolazi direktno ovde i Rider je takav da će produkcija morati baš da se dosta oko toga potrudi i traži nešto 28 istih pojačala za svoju gitaru, tako da biće to jedan ozbiljan zadatak, ali mislim da ćemo uspeti kao i svih ovih godina. Pored njega imamo Dabe Fixa i internacionalnu zvezdu, jesu iz regiona, ali stvarno su internacionalni Dubioza kolektiv. Imamo dosta bendove iz regiona poput Hladnog piva, Brkova i puno srpskih bendova, Obojni program, Nikola Pejaković. Od srpskih bendova treba svakako napomenuti neke naše legende poput Bajga Instruktora i Riblje čorbe. Riblja čorba prvi put svira na Arsenal Festu i ono što je zanimljivo da će ovaj koncert biti nekako koncipiran drugačije, ali posvećen Miši Aleksiću, njihovom basisti koji je preminuo zbog korone. Tako da kasnije će biti jedan veliki koncert u Beogradu, tako da ovo je koncert posvećen njemu i stvarno ima jednu drugu konotaciju, jednu, ajde da kažemo, tešku, stvarno imali smo tešku godinu i ovi će koncerti biti posvećeni njemu, tako da za 11 godina Riblja čorba svira prvi put i vidim da ima veliko, baš veliko interesovanje. I ono što se prvi put na Arsenalu dešava da je Arsenal otvorio vrata prema jednoj novoj sceni koja je nekako svoju popularnost doživjela kroz YouTube, kroz društvene mreže, kroz svega Instagram. Radi se o Voyageu, o Klincu i jednoj plejadi takvih izvođača koji prvi put imaju svoj prostor na ovako nekom festivalu. Tako da, 11. godina, ovaj put bez kampa, zbog pandemije i nekih razloga koji stvarno moraju da se ispoštuju i već su svima dobro poznati. Tako da, ono što je novo, da će 21. juna biti dodeljena plaketa za doprinos muzici koji se zove Mikica Zdravković, gde ćemo dati jedan osvrt na čoveka koji je bio naš kolega, naš saradnik, naš prijatelj, koji je preminuo zbog koronavirusa i mi želimo da je on nekako i dalje živi sa nama i među nama i da ga prosto ne zaboravimo. To će se desiti 21. juna u 11 časova, tako da se vidimo 24. 25. i 26. juna na Kneževom Arsenalu.